duhovno-materijalna kultura, da stavim akcenat na to, je kako iznutra zvučimo i kakva je ta sinestezija u nama. Svaki zvuk je lekovit ukoliko predmet koji daje vibraciju naštimujemo. Čak i kad ne izgovorimo reči, znači na neverbalnom nivou ti zvukovi se čuju. Mozak je antena koja prenosi taj zvuk na um. On čuje kompletnim svojim bićem. Danas nauka priznaje, beleži bioenergetsko polje i aurično polje čoveka. Znači sve je određena muzika. I sve to unutar nas može da zvuči harmonično ili disharmonično. Priroda nam je dala sve da to podignemo na nivo isceljenja, da jedan drugog možemo isceljivati putem govora. Ako smo dobronamerni, saosjećajni prema okruženju i prema sebi, ako smo razumevajući i tolerantni, tada je to savršena harmonija koja će nešto dobro da izrodi.